Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovu jednačinu. Potrebno je da nađemo njena sva rešenja i da se fokusiramo na ona rešenja koja su realna, da ih pomnožimo i da vidimo koliki je proizvod njihovih rešenja. E sad, ako bismo uzeli ovu jednačinu i pomnožimo je sa x na kvadrat da bi nestali razlomci, dobili bismo jednačinu četvrtog stepena, koju je veoma teško rešiti. Zato je potrebno da pribegnemo nekom triku. Jedan od tih trikova je da primetimo da ovdje imamo neke slične stvari. Recimo, ovdje imam x plus 2 kroz x i imam nešto što veoma liči na to, a to je x na kvadrat plus 4x na kvadrat. Dakle, s jedne strane imamo x plus 2x, a sa druge strane imamo x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat. E sad, ja bih mogao za ovo da uvedem smenu da je jednako nekom slovu, recimo slovu t, ali moramo da vidimo čemu je ovo jednako. Šta bi se desilo ako bih ja kvadrirao ovo što imam ovako x plus 2 kroz x pa sve to na kvadrat? Pa ne bi baš dobio x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat, nego bi dobio nešto malo drugačije, jer ćemo ovo da rešavamo primjenom formule za kvadrat binoma. Kako glasi formula za kvadrat binoma? Glasi prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. To će dalje biti jednako x na kvadrat, prepišemo. Ovdje možemo x i x da skratimo, ostane nam 2 puta 2, to je 4, i sad ovo kvadriramo. 2 na kvadrat će biti 4, x na kvadrat će biti x na kvadrat. Dakle, dobijamo da je ovo ovdje jednako, da kažemo, x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat i plus 4. Dakle, ovo ovdje i ovo ovdje su skoro identični, samo se razlikuju za ovu četvorku. Znači, kad bismo mogli da obezbedimo tu jednu četvorku, onda bismo mogli da dobijemo ovo x plus 2 kroz x pa na kvadrat. Ako smo uzeli da nam ovo bude t, onda će to kad podignemo na kvadrat, ovo će biti t na kvadrat. Znači, šta imamo? Imamo x na kvadrat plus x plus 2 kroz x plus 4 kroz x na kvadrat, da je jednako 2. Uzimamo za ovo da nam bude t, a ova druga 2 će nam biti t na kvadrat, ali ne u potpunosti t na kvadrat, jer da bi bilo t na kvadrat, fali nam još četvorka. Mi ćemo, dakle, kobajagi da dodamo četvorku, znači imat ćemo ovako x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat, pa ćemo da im dodamo četvorku, ajde, da bi moglo ovako se napiše. Ovaj drugi ćemo da prepišemo, x plus 2 kroz x, i onda ćemo da oduzmemo četvorku. Znači, ovdje u ovoj jednačini sam dodao četvorku i oduzeo četvorku, pa kad dodam četvorku i oduzmem, jednako se ne menja. Ali mi znamo da je ovo ovdje t na kvadrat, a ovo ovdje će biti t. I onda bukvalno naša jednačina se svodi na kvadratno. Dakle, imat ćemo t na kvadrat plus t, ovdje je bila minus četvorka, ja ću ovu dvojku da prebacim sa leve strane, i to će biti minus 4 minus 2 da je jednako nuli, odnosno t na kvadrat plus t minus 6 da je jednako nuli, i ovu jednačinu smo sveli na kvadratnu jednačinu. Dakle, t1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 plus 4 puta 6, to je 24 pa kroz 2, t1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus 1 plus 24 je 25, koren iz 25 je 5 pa kroz 2, t1 će biti jednako, uzimamo recimo prvo sa minus, minus 1, minus 5, to je minus 6, pa kroz 2 to je minus 3, i drugo rješenje je minus 1 plus 5, to je 4, pa kroz 2, 2. Znači, dobili smo ova rješenja i sad potrebno je da vratimo smenu. Dakle, šta dobijamo? Dobijamo, mi smo imali da je x plus 2 kroz x jednako t, pa sad umjesto ovog t prvo ćemo da pišemo minus 3, a posle ćemo pišemo 2. Znači, u prvom ovom vraćanju smene x plus 2 kroz x jednako minus 3, ili vraćamo drugu smenu x plus 2 kroz x jednako 2. Ovdje množimo sa x i ovdje množimo sa x da nam nestanu razlomci, znači x puta x bit će x na kvadrat plus 2x puta x, ovo x i ovo x se skrati, ostaje samo dvojka, da je jednako minus 3x. Onda to minus 3x ovako prebacimo sa leve strane, imat ćemo da je to x na kvadrat plus 3x plus 2 jednako nuli, x1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9, minus 4 puta 2, to je 8 kroz 2. X1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 9 minus 8 je 1, koren iz 1 je 1, pa kroz 2. X1 će biti jednako minus 3 minus 1, to je minus 4 kroz 2 minus 2,
Drugo rješenje će biti minus 3 plus 1, to je minus 2, pa kroz 2 to je minus 1. Ajmo sad da rešimo ovu drugu. Kad pomnožimo s x dobijemo x na kvadrat, 2 kroz x kad pomnožim s x dobijemo 2 i to treba bude jednako 2x. Pa ovo 2x prebacimo sa leve strane, x na kvadrat minus 2x plus 2 će biti jednako nuli, x1, 2 jednako 2 plus minus koren iz minus 2 na kvadrat je 4, minus 4 puta 2 kroz 2, odnosno x, ajde mogu ovdje da pišem x3, 4, pošto nam je ovdje bilo x1, 2, x3, 4 će biti jednako 2 plus minus koren iz 4, minus 4 puta 2. 4 puta 2 je 8, znači ovdje imamo 4 minus 8, to je minus 4 pa kroz 2. Dakle, rešavanjem ove kvadratne načine nećemo dobiti realna rešenja, tako da ćemo se fokusirati samo na ova dva realna rešenja koja smo dobili. Ovo rešenje treće i četvrto će biti konjugovano kompleksna, ali njih nema potrebe da rešavamo i da uzimamo razmatanje. Potrebno je da dobijemo proizvod svih realnih rešenja, dakle x1 puta x2 će biti jednako minus 2 puta minus 1, to će biti jednako 2. Dakle, dobijamo da je tačan odgovor pod 2, zaokružujemo kao rešenje ovo rešenje pod A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.